Sportske aktivnosti Crvene zvezde i Partizana prate se uvek sa posebnim interesovanjem javnosti. Navijači ova dva kluba sada sa nestrpljenjem očekuju da li će Zvezda i Partizan na proleće biti među najboljim ekipama starog kontinenta koje se takmiče za Ligu Evrope, odnosno Ligu šampiona. U svetlu pitanja ko je bolje od ova dva kluba, poznati pozorišni reditelj Ljubiša Ristić ima svoju teoriju i nju je objasnio na sledeći način. Ma neću da objašnjavam, ja samo znam šta treba Zvezda da uradi. Mi, pošto mi Partizanovci uvijek navijamo da Zvezda uradi nešto, ne možemo da živimo više, penju nam se na glavu. Kad god su najgori, oni udri po Partizanu. Prema tome, Zvezda mora da tuče Tottenham ovde i ne sme da izgubi Olimpijakosa tamo kod njih. Što se Bajerna tiče, tu nećemo mnogo se mešamo, to ne može nikako. A Partizan, s druge strane, mora da uradi ono što sam ja gledao kad sam bio klinac, a to je 2-0 protiv Manchester Uniteda. Bio sam na stadionu JNA, gledao sam Jackie'a Charltona, Bobby'a Charltona, Georgia Besta, Denisa Lowe'a i Muju Hasana Gleđa kako makazicama daje treći gol, a oni mi poništavaju zbog opasne igre. Eto, to je bilo fantastično vreme i to je bio fantastičan Partizan. Posle toga smo igrali finale. Mi sad možemo da igramo finale, ali ovog puta nećemo izgubiti kao u Briselu. Eto, to je ono što ja znam da treba da se uradi. A kada je reč o prezentaciji, kad smo već kod fudbala, jesmo možda tako relativno neuspešni zato što ima manje Partizanovaca u timu? Nije to zato. Nije, nego mislim, ne može. Ona Jugoslavija bi bila prvak sveta sada. Sa ovim odličnim Hrvatima, sa nekim izvrsnim Bosancima, Makedoncima, čak i Crnogorcima, zapanjujuće kakvi sve igrači su na sve strane. Čim mi imamo ove smanjene reprezentacije, eto, Hrvati dođu do finala, a mi, Boga mi, ovako kakvi smo, teško da ćemo proći i ovu grupu. Kada je reč o međusobnim susretima Crvene zvezde i Partizana, britanski dnevni list Daily Mail je uvrstio utakmice beogradskih rivala na četvrto mesto najvećih fudbalskih duela u svetu. Posebnu draž prema pisanju ovog lista okršajima dva tima daju upravo i navijači koji na utakmice u Beograd dolaze iz čitavog regiona.